Hvala što pratite Gavranicu. Pre nekih 10 godina odlučila sam da sa drugaricom odem na letovanje. Kako smo obe bile bez ideja kuda, a i bez previše sredstava za ikakvo luksuziranje, odlučili smo da putujemo budžetski, što se kaže. Pa i šta bi nam falilo? Dve mlade devojke od 19 i 20 godina. Slobodne i željne odmora i sunca. Autobusom smo se tokom noći doklackale do Sutomara, pa smo tamo, lutajući po onim brdima, konačno našle smeštaj koji je odgovarao našim, u tom trenutku, vrlo skromnim mogućnostima. Bila je to jedna, pa recimo, samo poludovršena stara kuća koju smo delile sa vlasnicima. Imale smo svoj ulaz i svoje kupatilo, do duše, ali trem, trpezariju i letnju kuhinju koje su se nalazile u okviru tog istog trema delile smo upravo sa njima. Bili su to stariji ljudi, bračni par, žena od nekih 70 godina i njen muž isto tu negde tih godina. Oni su vrlo lako mogli biti i mlađi, ali moj utisak je prosto bio takav. Čim smo ušle, primetile smo kako su zidovi po cijeloj kući bili opterećeni ikonama. I kada kažem opterećeni, to i mislim, jer nije postojao prazan prostor na zidu, ama baš ni u jednom delu kuće. Čak je i deo za goste bio na isti način dekorisan. Iskreno, hvatila me pomalo jeza od tog mesta i od tih ljudi. Znala sam ja odavno, to mi je još moja baka govorila, da treba da se čuvam onih koji se kriju iza ikona i iza preterane religioznosti i pobožnosti. To su često najveći grešnici, najveći licemeri. Kao da i sad čujem njene reči. Ona je to naravno govorila iz svog iskustva. Pričala mi je kako se još kao mlađa devojka družila sa jednom, isto tako devojkom u njenom kraju, koja nije propuštala liturgije, koja je postila strogo svaki post, koja isto tako samo ikone imala po kući, ali ni o kome ta devojka nikada ništa lepo nije imala da kaže, pa čak ni za vreme posta. A znala je vrlo dobro šta znači post. Zna se da je post generalno uzdržavanje, pre svega od loših misli, od pomisli, od poroka, a tek potom od određene vrste hrane. Svi su bili pogani po njoj, svi su bili rđavi, niko nije valjao, a ona sama, takva, prvosveštenica koju je moja baka posle i nazvala, i to joj u lice rekla, obilazila bi povremeno čak i vračare, kako bi joj prorekle sudbinu i pomogle joj da prizove u svoj život muža kog je tako željno iščekivala. Kasnije je moja baka saznala da je ova i nju opanjkavala po selu. Kako je, ne znam, ovakva i onakva. Kako eto devojka za udaju, a još uvek ne ume ni ajvar da spremi ili pinđur ili tako nešto. Pa kako ne čudi što je niko nije hteo u kuću. Eto, tako je moja baka prošla. Moja mama imala je sličnih iskustava, do duše ne tako drastičnih kao njena majka, ali izgleda kao da se u našoj porodici, i to baš po toj ženskoj liniji, nešto od uvek dešavalo. I očigledno se još uvek dešava, čim nas stalno putevi nekako navode upravo na takve ljude. Ali šta ću za te pare? Ovo je bilo najpristojnije što smo mogli da priuštimo i da uopšte nađemo. Kako sam od uvek volela životinje i bila jako bolećiva na njih, primetila sam da u donjem delu dvorišta ovi ljudi drže psa na jako kratkom lancu. Ubrzo, pošto smo se smestile i raspakovale, naravno, odmah smo se dogovorile da ćemo na plažu. Ja sam se brzo spremna, željna da što pre stignem i uletim u vodu. Izašla sam da na tremu sačekam Jovanu da se spremi. Naravno, tamo su već bili naši stanodavci. Delovalo je da se ni ne pomeraju mnogo sa tog mesta, a nas dve smo im sada posebno bile zanimljive. Zapalila sam cigaretu i zagledala se u onog sirotog psa. Moji domaćini odmah su počeli sa ispitivanjima, te ko smo, odakle smo, što smo došli baš ovde, koliko nam je godina.
Što se još nismo udale? Koliko mislimo da ostanemo? Koliko para imamo sa sobom? Da li imamo momke? I sve tako u krug. A znate, ona malograđanska, primitivna pitanja na koje apsolutno ne mora da se odgovori. A sve pod izgovorom da nas kao zaštite, da nas upute, da nauče kako da se čuvamo. Jovana i ja smo dve slobodne devojke koje ne traže momke jer smo nas dve u vezi. Htjela sam to da im odgovorim. Ipak, morala sam da svoj dugačak jezik zadržim za zubima, inače ostado smo nas dve ni krive ni dužne bez krova nad glavom, jer ovakav odgovor ovi primitivci sigurno ne bi ni očekivali, a i kako su ograničeni možda ne bi ni shvatili šalu, pa bismo nas dve završile ni krive ni dužne na lomači usred Sutomora, pred kraj 20. veka. Ja sam Jasmina, a moja drugarica se zove Jovana. Iz Beograda smo. Pokušala sam, samo sam pokušala da budem ljubazna, da glumim ljubaznost, ali nisam ja tip koji toleriše mnogo tuđih gluposti, a još ako se uzme u obzir da sam putovala celu noć i da sam se truckala u neudobnom autobusu i da sam grogi od neispavanosti, fitilj mi je bio kraći nego inače. Dalje, zaista nisam imala nameru da se uopšte upuštam, već sam ja preuzela kormilo. A zašto vam je pas na onako kratkom lancu? Baš je slada, kako se zove? Jel sme da se mazi? Pitala sam kao naivno i bezazleno, ne bih li prekinula niz tih njihovih zaista nepotrebnih i suvišnih pitanja. To je Jackie. To je mnogo opasan. Ne idi tamo kod njega. Niko od nas ne sme mu ma ni blizu. Mnogo opasan, ker. Jedva sam se suzdržala da ne prevrnem očima u znak negodovanja i neverice. Ali baš je u taj čas izašla moja drugarica Jovana, spremna na dugo pešačenje i spuštanje niz strme puteve do najbliže plaže. Joco, sačekaj, rekla sam joj silazeći niz stepenice u dvorište. Ovo dvoje su zapanjeno pratili svaki moj pokret. Nisu očekivali ovo, a moja Jovana me je već sasvim dobro poznavala, te je znala kuda sam se zaputila i sa kojom namerom. Čula sam je iza sebe kako pokušava da ih nešto zagovara, ali kako je pas bio skroz u dnu samog tog poseda, sve sam manje razaznavala o čemu govore. Jackie, gde si? Obratila sam se psu koji nije navikao da ga iko zove imenom i da mu se uopšte iko obraća, da mu iko toliko blizu priđe. Primetila sam kako na ogradi visi dugačka motka kojom su dovlačili njegovu činiju za vodu i istom tom motkom mu je gurali nazad, blizu. Bilo je tu i bačene hrane svuda uokolo, koju jadan nije mogao da dohvati, pa sam ustanovila da mu oni stvarno ne prilaze, da ga se stvarno toliko plaše i da mu hranu bacaju preko te ograde. Otvorila sam i ušla u taj ograđeni prostor. Bilo je malo i skučeno i smrdelo je, jer jadna životinja, gde je spavao, tu je i jeo i obavljao sve ostalo. Držali su ga tu u vrlo nehumanim uslovima. Nije mi jasno zašto neki ljudi uopšte uzimaju pse kad neće se brinu o njima. Čim je video da neko ulazi kod njega, da mu se neko želi da mu se približi, obradovao se i krenuo da maše repom. Bez trunke oklevanja, videvši ovo, prišla sam mu i počela da ga češkam iza uveta. Radostan skočio je na mene po još, željan društva i igre. Moj Jackie, strašno, u kakvim uslovima te drže. Neki ljudi stvarno nisu za pse, nisu čak ni za pse. Promrmljala sam onako, više za sebe. Ali u taj čas iza sebe začula sam. Beži od njega, nesreću, ubiće te! Babetina me je verovatno čula što sam upravo rekla, ali iskreno nije me bilo briga. Neće sigurno. Ne bojim se ja pasa, ljudi su mi strašniji. Shvatila sam da ona verovatno nije razumela moju igru rečima i figuru kojom sam joj uputila uvredu i nastavila sam svojim putem usput joj dobacivši. Ako se vi plašite, ja ću da mu dajem hranu i vodu dok sam ovde. Ovo dvoje pobožnih matoraca samo su gledali za nama.
dok smo nas dve nestajale iza padine. Naravno da smo se uz put do plaže i dole duž obale po kafićima i po prodavnicama još raspitivale o eventualnom smeštaju, jer kod onih bogomoljaca iz 17. veka mi se uopšte nije ostajalo. I sve vreme dok smo bile van sobe imala sam neki čudan osjećaj da se nešto loše sprema. Da se možda baš u tom trenutku nešto loše dešavalo. Pazi šta ti kažem, igra mi želudac. Šta ako nam ovi budu preturali po stvarima? Pitala sam Jovanu, iako nisam ni očekivala neki odgovor. A da, odaju takav utisak. Previše su radoznali. Dok sam te čekala na tremu, svašta su pokušavali da izvuku iz mene, ispitivali su me o svačemu. Ni meni se ne sviđaju. Tražimo dalje. Složila se sa mnom moja prijateljica. Zato i jesmo drugarice toliko godina. Vrlo slično razmišljamo. Ipak, nismo imale sreće tog dana. A i bile smo suviše premorene da se previše upuštamo u dalje traženja. Mi smo do duše platile za 7 dana, jer tu je bio uslov kod ovih gde smo ocele, pa smo odlučile da prenoćemo tu jednu noć i da će se sutra stvari malo, vjerovatno, iskristalisati, a i nama će se malo razbistriti um. I sama sam pomislila da sam možda preuranjeno donela neke zaključke. I tako, vrativši se nazad u svoj horor kutak, negde u sumrak, Milun i Milena, naši domaćini, već su večerali. Pa gdje ste vi? Mi već skoro gotovi. Istina, u cenu nam je bio uračunat jedan obrok. Moram priznati da su me malo odobrovoljili ovim gestom. Nakon večere, Jovana je otišla da se tušira, a ja sam ostala na tremu i čekala na svoj red za kupatilo. Pa sam nešto čačkala po telefonu. A onda se nijotkud jedan noćni leptir navrzao na mene. Ni sama ispravo nisam obraćala nešto mnogo pažnje na to, ali verovatno ga je privlačilo svetlom mog telefona. I kako je bio uporan, a ja onako neispavana, već sam počela da mlataram rukama i da se nerviram. Međutim, trenutak kada sam videla Milenu, kako se krsti 3 puta gledajući me kako se borim sa upornim insektom i kako nešto mrmlja sebi u bradu bežeći u kuću, taj trenutak mi je bio preloman. Ovo nisu čista posla ovde, definitivno, pomislila sam. Mi odavde treba da se kupimo što pre. Sutradan ujutru doručkovale smo na terasi, naravno zajedno sa našim neizostavnim domaćinima. Nakon obroka sišla sam do Džekija i pustila ga s lanca. Bio je presrećan, željan igre, skakao je veseo. Jeo mi iz ruke. Milun i Milena mrko su stajali na tremu gledajući me sa nekim kao prezirom i nekako ispod oka. Bilo je baš čudno i neprijatno. Nije im prijalo verovatno što se igram s njihovim psom. To je bilo jedino što moglo da mi padne na pamet zašto me tako posmatraju. Tog, kao i narednih dana, shvatili smo da je ovo bio jedini smeštaj sa tom ponudom za te novce. Kad smo pojedinim radoznalcima koji su nas usput sreli, vidjevši nas da tražimo sobe, na pitanje kod koga smo ocele pomenula Miluna i Milenu, ničija reakcija nije bila dobra. Pa kud tamo vas dve same, djevojke? Rekao je radnik u marketiću u glavnoj ulici. Ili, kod Miluna. Pa, kako vam je tamo? Bojažljivo je i, verovatno ne želeći da išta dalje komentariše, pitala jedna bakica koja je isto izdavala sobičak, koji je bio daleko bliži plaži, ali isto tako i mnogo skuplji i bez obroka. Pa kud kod njih završiste? I sve tako. Očito da ih niko ne voli, ili da bar nisu baš omiljeni u tom mestu. Već drugog i narednih dana, kako smo se već navikle na situaciju i na ova dva čudaka, i kada smo se pomirile sa činjenicom da koliko para, toliko muzike, postale smo malo opuštenije. Ja sam primetila da su počeli da se čudno ponašaju u mom prisustvu.
kao da me izbjegavaju. Uvek bi sedeli napolju za stolom, ali kada god bi mene videli, ulazili bi unutra bez reči. Sa Jovanom bi sedeli i radoznalo bi je ispitivali, naravno najviše o meni. Ja se nisam žalila na ideju da me izbjegavaju, baš naprotiv. Da, videla sam da im nečim smeta moje prisustvo, i to samo moje, ne Jovanino, ali nisam marila. Međutim, već 4. dana stvar kreće da poprima sasvim nove razmere i nove dimenzije. Bilo je prelepo veče, petak. U klubu Fratello te noći nastupala je omiljena Jovanina pop grupa, a i već se izvesno vreme, tačnije od 2. dana, od kako smo došli uopšte tu, dopisivala sa momkom kojeg je upoznala na plaži, pa smo se dogovorili da će ona otići prva da se nađe sa njim nasamo, da im dam malo prostora da se upoznaju, da popričaju, a da ćemo im se ja i njegov drugar kasnije pridružiti. Sve je bilo dogovoreno. Jovana se nakon večere sredila i izašla, a ja sam ostala da se natenane šminkam i feniram. Imala sam sasvim dovoljno vremena. Pustila sam neku muzikicu na telefonu i počela da se lagano doterujem. Međutim, nedugo, pošto sam ostala sama u sobi, iz hodnika sam, pa ispravo mi se barem učinilo, barem sam mislila da mi se učinilo, ali zapravo sam vrlo brzo shvatila da se nešto zaista čudno dešava, da iz hodnika dopiru nekakvi zvuci, nekakvo komešanje, šuškanje, domunđavanje. U momentu nestalo je struje, bar mi je tako izgledalo. Krenula sam ka vratima, ali sam shvatila da su zaključana sa spoljne strane. Tada sam se setila, moj ključ ostaje u vratima, upravo sa te spoljne strane. I tek tada ustanovila sam da me ovo dvoje ludaka zaključalo. U onom mraku krenula sam da bauljam ka prozoru, ka jedinom izvoru koliko tokog svetla, ali neko od njih dvoje bio je brži i zatvorio starinske drvene prozore sa spoljne strane i time me ostavio u potpunom mraku. Mrkli mrak vladao je prostorom, a oni zvuci tog komešanja, šuškanja, šaputanja postajali su glasniji, ali ne i razumljiviji. U jednom trenutku počela sam da osjećam dobro poznat miris, a u onom tesnom prostoru ispod vrata mogla sam da vidim kao da nešto gori i da dim i miris tamjana i zapaljenog bosiljka polako počinju da ispunjavaju prostor. Čula sam i nekoga pod prozorom. Tada sam shvatila. Oni su mene opkolili. Oni meni kade. Ova dva čudaka vršili su nekakav ritualni obred, neki brdski egzorcizam nadamnom. Zaključali su me i držali me tako protiv moje volje. Ja u panici nisam trezveno razmišljala isprava, a onaj dim počeo je da me guši. U posljednjem trenutku dosjetila sam se da pozovem Jovanu u pomoć, ali da nikako ne dolazi sama da me čupa odatle. Ona je odmah krenula sa Jovom i Stevom sa kojima me i čekala ispred kluba po dogovoru. I stigli su prilično brzo, a ovo dvoje matorih vragova kada su vidjeli da im dva kršna mladića ulaze u kuću, nisu imali kud i odmah su otvorili vrata i pustili me. Ne valja se pušti sada, još malo treba bude unutra, da je očistimo od uroka koji nosi u sebi, rekla je baba preplašeno i ozbiljno. Ma kakvog uroka, puštajte odatle, ugušit će se, zavapila je Jovana. Pa ako se uguši, znači da je i nosila urok. Ja sam to viđala odmah čim je u kuću došla s te plave oči. Viđala sam da ima urokljive oči plave, a ona kad je onako mađijala Džekija da je sluša i kad je vještica joj stala na glavu još prve noći, ja sam znala odmah da imam nečastivog u kuću. Nastala je galama, pale su teške reči. I nas dve smo iste večere izašle odatle od tih primitivaca. Ja sam namerno pred njima odvezala Džekija i izvela ga iz dvorišta. A Steva je oduševljeno, koliko je pas pitom i dobar, odlučio da ga uzme kod sebe za njegovo dvorište.
I do kraja odmora smo imale dovoljno novca da se snađemo za smeštaj za još 2 noći. Svima smo rekla onim ludacima sa brda. I mnogi su samo odmahivali rukom i klimali glavama, kao da to nije prvi put i da mi nismo prve koje su imale ovih neprijatnosti sa njima. I na kraju, kada sam sabrala sve utiske sa ovog prečudnog letovanja, ne mogu, a da opet ne ponovim, da je moja baka zaista bila u pravu. Hvala što pratite Gavranicu. Ukoliko vam se dopada sadržaj sa kanala i ukoliko želite da podržite moj rad, to možete učiniti tako što ćete se subscribe-ovati, lajkovati, komentarisati i deliti priče dalje na mrežama. Hvala!